Dobro večer ljudi. Evo ovih dana, znači odlučili smo da snimimo neki klip, pošto nismo duže vreme izbacili ni jedan. Pa zaputili su se malo ovih prethodnih večeri, znači u vožnju bicikla. Uglavnom, desilo nam se, da kažem, jedna onako zanimljiva situacija. Juče smo išli putanju, znači preko Kleka do Zrenjanina. Naravno nismo ni razmišljali da snimamo, ali u povratku, znači drugaru je prvo spao lanac, znači labavio se točak pa smo imali problem, bukvalno 15 km sam ga vuko na biciklu. I kada smo stigli maltene, znači do ulaza u Lazarevo, pošto smo išli poljskim putem, pa na tu krivinu gdje se ulazi bukvalno skreće ka Lazarevu, znači zatekli smo jednu čudnu situaciju. Sad ostavit ćemo znači video snimak od prethodnog dana pa ćete vidjeti tačno o čemu se radi. Evo kako avantura, pošto je spao lanac, evo nas na izlazu iz, znači poljski put, Klečanski, i da otvorim gepek, da ubacim biciklo kad čujem nešto se čuje. Naravno, kutija Reebok, znači ima da se kupe kvalitetne patike, ali da se mačka odgoji, to nema. Evo, neko je ovu macu, znači bacio u kutiju i ona je završila ovde. Evo, pogledajte. Sad ćemo mi ovu macu da odnesemo kući zajedno sa našim mačkama, znači prepitomit će se i opstaće. Tako da, ajde maco, kutiju nazad da te vratimo u Lazarevo. Čekaj, čekaj, čekaj. Spakujemo. Neće u kutiju bohati. Nema bez, ajde, jebeš kutiju. Čekaj, čovječe. Neka. Stavit ćemo je u gepek. Sad ne možemo u gepek, gepek će biti ovdje. Stavit ćemo je u kola. Ajde, maca se. Ti biti za sam lepo. Snimaj, majke. Ne, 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 idi nazad, nazad, valjda si iz Lazareva potekaj. Evo današnji, da kažem, trening veče, završio se tako što 11 km pređenih od željenih 30, ali viša sila, kao što vidite, pukla guma. Ovdje možemo da vidimo, znači, kako je guma napršla. Čekaj da se sklonim malo glavu da senka ne ide, vidite kako uvučem prst, to sve od jučerašnjih kamenja i kako je iskrzalo gumu, a i malo je vila izduvana, tako da zato se zajebala. Ali uglavnom kad osposobimo biciklo bit će još dosta ovako nekih klipova u smislu da ćemo da postavljamo kraće klipove tipa po minuta, ali ćemo pokazivati one šeme koje ćete upravo sada i da vidite, znači koliko smo prešli kilometara brzina, znači pa koga interesuje može da pogleda. Evo, znači da vidimo kako su se sprijateljile malo. Evo ga, gledaj. Tu će što tu kojelo da bi bilo. Da nahranimo i jednu i drugu. Sivac baš nije zadovoljan novim članom, ali pitam će se. Još je malo teže jede, ali šta će. Izborit će se. Ti ovaj ne može ni da jede.
I eto kako slučajno naletite na bačenu mačku. E to je pustolovina i avantura, nikad ne znate na šta će vas navesti. Od pređenih 15 km, bukvalno šlepajući druga, do eto novog kućnog ljubimca i opet spašavanja jednog života. Tako si joc, da ga čuvaš. Eto narode, zato ja volim pustolovine. Nikad ne znate gdje ćete završiti i kako ćete završiti. Pozdrav!